Filip danas plaća ručak, lako je to, nije. E, ali ja nisam novčanik ponio. A, a šta nisi pojel tako ide? Ostavio ga u autu. Ma daj. Evo, da, pa ja ću sada. Ne, ne, ni slučajno. Aha, evo, cura će počastiti. Ja te zvana ručak da mi platiš ručak. Pa, ja sam ga imao tu, ali mi ostavio ga u autu i nisam ga izvadio. Poslaću mi ovo. A ja ti jaja donije. Koliko je to? 3 eura. 3 eura 93. A imaš petaka posuditi. A ti sramote.